I čao ljudi, dobrodošli. Uuu, još će raditi signalizacija, druže. Signalizacija ti ne radi. To je veoma opasno. Eto, vidite na primjer kakih careva ima. Koji ni ne provaljuju, brate. Znači, kad vam sija ona lampica na instrument tabli, s razlogom vam sije, ljudi. Ja ću sad pokušati gospodinu to da objasnim. Da vidimo da će to bude ljubazan ili neće. Ne radi vam signalizacija pozadnje za štop svetlo, pa samo zamijenite sijalice. Tako. Gospodinu smo objasnili da mu ne radi to, da je opasan po saobraćaj, jer sam ja realno mogao da se zakucam u njega, ali dobro, bože moj. Inače, ljudi, kako ste mi, što ima novo, šta radite? Danas mi je bilo malo onako zanimljivo jutro, jer sam realno trebao da... Pa pre sat vremena budem u radionici, raskapam ovog Ducati, jer kao što znate, krenuli su radovi. Ako me pratite na Instagramu, @bikerbaja, znate šta se dešava. Gde ćeš ti? Gde ćeš? Ovaj... Pošto sam da plaćam od sreće. Au. Hladan, oštar vazduh na oči, brate, mili. Ovo, ali da, krenuo sam, znači, da ga teram na sređivanje. Znači, kao što sam rekao, ako me ne pratite na Biker Bike Instagramu, molim vas, zapratite me, tamo možete saznati sva nova dešavanja i tako dalje, i tako dalje. Znači, idemo da rasklapamo Ducatija, znači, sve isto kao sa starim Monsterom. Skidamo ram, skidamo sve živo, teramo na farbanje kod Srbe, kad se ofarba sve, sastavljamo i onda idemo pun gaz, bukvalno sve neke nedostatke ovog motora ćemo rešiti. Želim da dobijem onaj factory finish osjećaj, znači polugice, ručice, sve živo se na ovom motoru menja, da bi bukvalno bio kino, što bi se reklo, i što bi rekao Taraba, tako da da, i ove deklice su baš onako umorne, ispucale, sve ćemo to da sređujemo, gospodo moja draga, sve zaradi ljubavi prema ovom motoru, jer je on realno to zaslužio. Voze se dug niz godina, već 20 godina, znači ovaj motor je na drumu, mislim da je vreme da ga ja častim sa jednim makeoverom, jer realno ovaj motor to zaslužio, kao što, mislim, ako ne znate, vratno da znate, ovo je motor od Redline, ja sam ga kupio njega zato što, jel te, ja ne mogu bez Ducatija, pogotovo bez Monstera. Obožavam ovaj motor, ali zaista obožavam. Ja ne znam šta se to dešava sa mnom i sa Monsterima, generalno sa Ducatijem, to je nešto što ja obožavam, ali Monster meni najviše leži od svih motora. Tako da ja se pomirio s tom činjenicom da će to biti moj motor, ono bukvalno zauvek. Tako da, sad ću da vam kažem neki moj plan za budućnost. Samo sad ne znam da se zemam hladan jazda, te gume su mi do jaja hladne. Ali sad ću da vam kažem neki moj cilj za budućnost, ko bi se rekao. Op! Kako ide ovaj monster za 600 kubika. Možete da se zabavite bez problema. Jo, bože mili. Ali da se vratimo na temu. E da, inače, zapravo ću mu ostaviti fabričke auspuhe. Hteo sam da kupim SC Project, da grmi jako, ali iskren da budem, ovo mi više prija, nekako mi mnogo više, ono, rasterećenija varijanta, chill varijanta, možda sam malo i sazreo. Jer kad ga upalim ujutru, ono, ne budim nikoga, nikome ne psuje i slično. Tako da, da, ostajem na fabričkim auspusima, vidiš samo ako budem mogao da ih nekako repariram, da budu kao novi, a ako ne, ono, samo ću prelepiti novu svežu foliju preko njih i to je to, kraj, bukvalno kraj. No, da vidim da li mi se kako treba, jeste, dobro. Da pričamo o planu. Plan mi je znači da uzem da sredim ovog Monstera i da ga vozim. Da ga vozim. Jer kao što sam rekao, ovaj motor je to zaslužio, dugo je na drumu. Super se ponaša, motor želi da se vozi, super ubrzava, znači mašina mi je kako treba, što mi je najbitnije. Naravno, ja ćemo zameniti kajševe, vidjeti ventile da se naštiluju i sve te stvari što treba da se urade na ovoj mašini. Ali pored toga, stvarno sam ovaj prezadovoljan kako se ponaša. Troši ulje, bože moj, svaki Ducati Monster iz tog perioda troši ulje fabričke, tako da ovo što sada troši je, mislim, ono, jednostavno, to su činjenice, s tim se pomirite.
Ove, šta sam dalje htio da kažem u vezi mog Monstera? Da, jednostavno, ovaj 20 godina star motor, ne možete očekivati njega da će mašina da ne troši ulje, da će se ponaša kao motor koji izašao sad iz fabrike, znači jednostavno neće, s tim morate da se pomiriti i to je to. Čim pre prihvatite takve činjenice da budete motor star 20 godina, tim bolje, ali moram da priznam, za 20 godina ovaj motor zaista se ponaša fenomenalno. Samo moram gume da mu stavim, znači hoću stavim Pirelli super korsa na njega, da je ono pravo držanje. Jeste možda malo overkill na ovoj motor da stavim super korse, ali jebi ga, šta radim, to sam samo ja. Ali da, hajde da pričamo sad o ovom dugoročnom planu. Ja, znači, point je da sredim ovaj motor, da ga vozim i bukvalno da... Zašto sam uzao 600, znači rekao sam već na onom prošlom vlogu. Jeftin za održavanje, jeftin je da se vozi, jeftin je u svakom pogledu. Jednostavno želim samo da imam ovaj motor, da ga vozim, da ga volim i da štekam pare sa strane da bih mogao da kupim danas sutra nov motor. Naravno, pre tog novog motora, kao što sam rekao, hoću sad da kupim i plac. Tako da, da, pokušavam ovaj da radim i na tome. Pokušavam malo da su ozbiljni, što bi se reklo, bez obzira što je to maltene nemoguće, ali vidjet ćemo. Pored policije, gospodo, to se tako radi. Jer živu silu. Ovo je bilo samo za pun gas, moju gospodu. Veliki pozdrav za njih. Oh, kako se motor sada lepše ponaša, kada ga malo potere. Veoma lepo, veoma, veoma. Vidi ovu legendu. Gdje ćeš, druže? Ekstra, ekstra, osjeću vratiti se na Monstera. Kako volim ovaj zvuk indukcije, brate mi, ali tako da pokušam malo da se ozbiljim. Da, posle ovoga da se ozbiljim. Da se ozbiljim je realno, hoću malo da se posvetim nekim drugim stvarima. Ovo je komercijalni motor, motor koji malo troši, koji je jeftin za održavanje, koji ja ne osjećam uopšte da ga imam, to mi je kao da vozim biciklu, bukvalno, tako da meni je to dodatni plus i baš iz tog razloga mogu baš da idem ono balls out, da ga sredim top topova, znači bukvalno da bude showroom condition, jer je mehanika i struja na mestu, što mi je isto igra veliku ulogu. I ono što je dobro, što ovaj motor možete da zavrćete pun gas i da ne uletite u neko sranje, kao što vidite, bukvalno. Ja se nevjerovatno puno zabavljam, a ne idem 300 na sat, kao naprili. Što je isto jedan od onog stvari što volim ovaj motor. Znači morate da mu jebete kevu, bukvalno, ako želite da izvučete išta iz ovog motora. Jao Bože, kako ga obožavam. Ali realno malo me gulicano onako da stavim neki auspuh na njega. Bukvalno ono kao, Tomo, ti to želiš, ti to želiš. Bez obzira što će svi da te mrze. Ali zaista realno to želim. Sa ovo baš ne čuju uopšte. Ducati. To je moja sada kanta, nov projekat, nova igračka. Vidjet ćemo koliko će dugo ostati kod mene, ja se nadam doživotno, neću ići na stazu sa njim, ne želim da ga uništim na taj način kao što sam uništio mog prošlog Monstera. Ali da, mislim, moram da imam neki motor za stazu, to je činjenica, želim da vozim stazu, da li će to biti neka 125-ica, nešto tako, vidjet ćemo. Što ću vam kažem, znači ja ga teram pun gaz, ma nema, nekaj motor živu silu, ljudi. 160, ovo možda ti ide, ne mogu da... Joj, jevo te! Joj, koliko je zabavno, znači ne mogu da opišem. To je to, znači on napuni do 160 u stanu i to je kraj. To je kraj, zbog aerodinamike, zbog svega, bukvalno. Da mi se nešto nije raspalo ovde, nije dobro, sve mi je tu. Jo, Bože, kako volim ovaj motorić, brate, baš je srećan, bukvalno, this is a happy bike.
morate da naučite da vozite Ducati. Ducati se ne vozi kao ostali motori, znači Ducati morate da završite od samog starta ako želite da izvučete išta od njega. Ovo nije brz motor, znači čist primjer, Igorova Honda, znači CBR600, ovaj motor dere, znači ne daj Bože kako dere, ali sam osjećaj na ovom motoru je nešto nevjerovatno. Kako se vozi, kako prima gas, taj zvuk, ne znam, zabavno je, mnogo je zabavno, kako se lako, znači mnogo je podvozniji od Honda Hornet. Baš, dosta podvozniji. Ali vidite, to je ono što ću da vam kažem, znači vi njega terate, pun gas, i ništa se ne desi. Na mom monsteru pun gas, prva, druga, to je već točak. Ajde, nećemo da kršimo zakon. Dobro, nije me ovaj pozadnji udario, što mi je bitno. Woo! Ekstra. Joj Bože, ja čekam da ga sredim, da vidim kako će ti izgleda. Znači, ram ide u crveno, ostaće beo. Dekle ćemo da ostavim u fabričku boju. Znači, bit će to zanimljivo, ovo isto mora da prefaram, sve sitnice. Biće to veoma zanimljivo. Mislim da će izgledati super motor. Isto tako imam veliki problem sa silent gasa, znači zašto je jako kruta, nije onako glatka, to mora da ništa se dešava s tim, mora to da rešim nekako. Jo, kako uživanje voziti pravi motor posle toliko vremena. Diže mi se sve. Otkopčala mi se jakna. Jo, nisam ni provalio koliko mi je zabavno. Jo, ekstra, brate. Još imam Ducati Dux. To je to, brate. To je to. Ja, lano mi se otkopčala jakna da nisam provalio, brate. Koliko mi je zabavno na ovom motoru. Ajmo, gospodo. Ajmo, druže. Sad znate, znači, koliko je meni zabavno na mom monsteru sada. Znači, vidite, otkopčala mi se jakna. Šta dalje da vam kažem? Samo čuću to. To je to, to je kraj. Ja ne bih sada da više snimam, jer realno stigao sam do Bataje, nema tu šta, znači nema tu neke pretrano puno velike priče. Tako da, ako me razumete, to je bilo to za današnji vlogić. Očekujte, znači, sljedeći vlogovi da će biti rastavljanje ove lepotice. Isto tako ću verovatno izbaciti par klipova iz Grčke, Crne Gore, jer me Anka tera da izbacim. Jer ona želi malo da gleda kako je bilo na moru, kako je bilo lijepo, kako smo živjeli itd. I da, to je bilo to za danas. Ljudi, zapratite me na Instagramu, znači kao što sam rekao na početku, tu možete saznati sva dešavanja, sve iz mog privatnog života, jer je to realno privatan Instagram profil, ali je odgovoran zato što znam da vas zanima sve to. Tako da, za vas, moje male, drage Ducatiste i Japanerose, gospodo, slobodno idite na @bikerbaja i zapratite me tamo. Isto tako, želim da se zahvalim još jednom Redline, znači Redline, brate, svaki put imat se zahvalim za Ducati, da što sam ga prodao, jer toliko sam srećan, toliko sam ispunjen, da ne mogu da ti obišem, brate, koliko mi je trebao ovaj motor, ali sad šta vam stavljam, znači stvarno, meni motor igra jako veliku ulogu u životu, verovali bi meni ili ne. Motor je ono bukvalno, kako sad da kažem, produženje moje ličnosti, ako možete da me razumete. Znači, to je ono, nije samo imam motor, to je to. Ne, znači, meni je motor mnogo više od toga. Meni je motor, ko sam ja, šta sam ja. Motor je deo mene. Ljudi, šta da vam kažem, hvala vam puno što ste me pratili još jednom, po milioniti put. Zapratite me na Instagramu, zapratite ovaj kanal, znači lupite subscribe dugme, puno znači, lajkujte klip, podrška mi puno znači, podrška hejtera mi isto puno znači. Tako da, gospodo, hvala vam svima na komentarima, na podršci i šta vam kažem, vidimo se onda u sljedećem vlogu, nije moto vlogu, u sljedećem vlogu, gdje ćemo da se zanimamo sa ovom lepoticom. Ćao, ljudi!